Bog vam pomogao, draga braća moja. Bog vam pomogao i Vučić vam više ništa ne mogu. Evo da se posle nekog vremena javim, da vam kažem da sam Bogu hvala dobro, da stalno mislim šta je to što bi trebao da kažem, a da još nisam rekao, jer nekako i u razgovoru sa našim dragim dr. Nešom, sam došao jednu trenutku do zaključka da smo u stvari mi već sve rekli, ali da očigledno ljudi još nisu spremni da čuju neke stvari. Međutim, toliko je u prethodnih meseci po dana bilo događaja da ja jednostavno sam rešio da, eto, opet pokušam da opet napravim jedan mali korak ka vama i da pokušam da vam na što mekši način saopštim neke ružne stvari. Znači, nemam nameru nikome da držim predavanja. Ja znam da će posle nekih stvari koje budem izrekao biti puno reakcija negativnih. Znam da će me opet napadati po ko zna koji put i tako dalje. Ali je sve to opet u nekom našem zajedničkom interesu. Bar govorim na one ljude koji su tradicionalisti kao što sam ja, koji su vaspitavani u nekom drugom duhu od ovog današnjeg duha vremena u kojem mi živimo i koje mi trpimo, da tako kažem. Jer ovo što mi živimo, to definitivno nije život dostojan čoveka, jer ako vi živite u jednoj zemlji gde je pravda postala vrlo selektivna, gde za nekog neke stvari važe, za nekog ne važe, gde neko ne može da ukrade čokoladu u samouslozi ili hleb, ne daj Bože, a da ne bude kažnjen za to, a da drugi opet čine teška krivična dela i ne odgovaraju za njih. Tako da, malo mi je sada i povukla me i ova cela situacija oko ovih šetnji po gradu i uopšte cela ta priča mi je onako prilično čudna, znate, ne znam kako da se postavim u odnosu na sve to, jer meni to deluje kao jalovo šetanje bez ikakvih rezultata, bez ikakvih ciljeva određenih. To što su tamo oni izneli neke zahteve, to apsolutno nema veze. To je, mislim, priča za malu decu, znate. Mislim, to je kao ja sad želim to i to i sad ako nas bude, ne znam, 100.000, 150.000, 200.000, 300.000, neko će morati to da usliši. Očigledno da neće. Jel da se neko uplašio, taj neko bi posle prve te šetnje već preduzeo neke korake, odredio bi neke pregovarače sa tom silom koja je izašla na ulicu i koja po njemu zavređuje da im posveti pažnju u smislu neke nagodbe koja će njemu obezbediti neku dugotrajniju vladavinu, neki mir. Ali ja ne vidim uopšte, ne vidim stvarno da se i bilo šta pomerilo za svo ovo vreme. Jer pa ste, kaže, onaj glavni transparent koji je uvek na čelu kolone, jeste šetamo, kako beše, šetnjom protiv nasilja. Šetnjom protiv nasilja, da, tako je. Ajmo ovako, rekao. Šta vi to podrazumevate pod nasiljem? Da li je nasilje ono što vam mediji serviraju, što svakako jeste, moram odmah unapred da se ograničim, da li su ta dva masovna ubistva nasilje zbog kojeg ste se vi tako strašno uznemirili i zabrinuli, jel se to za Boga dogodilo u vašem krugu dvojke? A onda znači da je i vaša bezbednost tu ugrožena. Ali, da vam kažem jednu stvar, kad sam čuo vesti prve o tome, i kasnije čak se pričalo o tome kako je to najveće masovno ubistvo i jedino masovno ubistvo i dva masovna ubistva, ranije to u Srbiji nikad nije bilo. Ja ne znam da li se iko seća ko je bio Aziz Keljmendi. Znači, to je vojnik Šiptar koji je u Paraćinskoj kasarni kao mlađi dežurni, znači bio od ponoći na dežurstvu u Četi, koji je uzeo automatsku pušku, ne znam odakle mu meci, jer dobro znam kako se u to vreme čuvala bojeva municija, napunio okvir, ušao u spavaonicu, ispalio je ceo okvir,
Znam da je četvoro vojnika poginulo i da je još nekih desetak ranjeno. Znači, nije tačno da je to, ali pazite, ovaj vojnik, on je bio profesionalni pucač, on nije bio čovjek pripreman za to. On jednostavno mu je rečeno, uradi to, znate. Drugo, u to vreme je vojska znala kako se rešavaju takve stvari i uopšte, kad god je neko počinio takvu ili sličnu stvar, on je obično na kraju izvršio samoubistvo. Nije tačno da je izvršio samoubistvo, ja čak znam, imam nekog prijatelja kojeg jako dugo nisam video, koji je iz Paraćina i koji mi je rekao da tu nikakvog samoubistva nije bilo, već da su njega vojnici, kad su ga stigli, da su ga gazili čizmama toliko dok nije izdahnuo. Eto, to je njegovo samoubistvo, znate. Ali to je bilo, kako da vam kažem, vaspitna mera. To je bilo nešto, jer u vojsci, koja je tada bila potpuno odvojena od civilnog pravosuđa, su važili neki drugi principi. I vojska je mnogo oštrije gledala na takve stvari nego što danas gledaju civilni sudovi koji sude vojne zločine. Znači, u to vreme niste mogli da počinite zločin prema nekom vojniku ili nekim vojnicima i da prođete nekažnjeno. To je sasvim sigurno, 100% sigurno. Danas to očigledno više nije slučaj. Ali ajde, da kažem ovako. Znači, vi šetate protiv nasilja. Gde danas vi vidite konkretno nasilje u Beogradu? Ja jedino nasilje, odnosno najveće nasilje koje vidim, ako od toga izuzmemo nasilje države prema građanima u smislu nepostupanja po krivičnim prijavama, državne institucije koje rade selektivno, katastar koji neće da vam završi jednostavnu preknjižbu stana po 2, 3, 5 godina, jer vam traže 500 evra i to maltene na zidu tamo piše. Tako da svi vam dobronamerno kažu kad dođete tamo, onako, znate, šapne vam uvek neki čikica ili tako, kaže, pa spremite 500 evra pa će biti završeno. To jeste stvarno nasilje, ali to nije nasilje koje stvara ožiljke na telu. Znate, takvo nasilje se trenutno događa već od jeseni prošle godine na Kosovu i Metohiji. E pa evo, ja vam lepo predlažem, ne morate da se skupljate u tolikom broju, ne treba vas 100.000. Dovoljno je vas 5-6 hiljada da se organizuje, a sigurno to možete, da odete i da napravite miran protest na našoj strani administrativnih prelaza. Znači, idite tamo i na Brnjak, i na Jarinje, Merdare, Končulj, koliko još ima tamo, i po 1000 ljudi na svaki prelaz, zaustavite saobraćaj i selektivno puštajte, kao što i oni to rade u suprotnom smeru. Znači, puštajte samo naše, Srbe, a sve što je Šiptar, vraćajte nazad. Ne može da proćeš. Kamion, ne može da proće. Vrati nazad, okreni, vrati nazad. Ili dalje tvrdim da je retorzija jedina ispravna stvar u takvim situacijama. I jedino retorzija može da dovede do rešenja. Naravno da biste onda imali veliki problem. Naravno da bi onda došla žandarmerija da vas mlati. Ali, ko nije osetio pendrek na leđima, taj nije osetio šta je borba. Znate, bilo je puno pendrečenja. Ja se sećam 96. godine. Pa se sećam i jako dobro i 10. oktobra 2010. šta je bilo i kako je bilo. Znači, Boga mi, dobijalo se. Ne kažem da ni ja nisam, jesam i ja, ali nekako sam se trudio da pobegnem na vreme, jer jednostavno golih ruku protiv pendreka i neko ko ima štit i zaštićen je onim oklopom, ne možete ništa da uradite, možete samo da pobegnete što pre. Da ne govorimo o suzavcima, koliko smo se nagutali suzavaca i tako dalje. Znači, sad imamo jednu strašnu situaciju na Kosovo i Metohiji, pogotovo gore na severu. Vi imate Srbe koji se do te mere terorišu, da njima to već postaje nepodnošljivo. Znate, noćas su prebili dečaka i devojčicu 15 i 17 godina, brat i sestra. Znate, kad pogledate, setite se badnjeg dana, setite se te večeri, evo pokušat ću sada da nađem
Tu negde imam tu fotografiju, ne, nije to, izvinjavam se. Da, ovo je taj Šiptar koji je pucao na tu decu, znate. On je, kaže, izvršilac današnjeg oruženog napada na srpskog dečaka i omladinca u Gotovuši kod Štrpca je Azem Kurtaj. Reč je o pripadniku takozvane kosovskih bezbednostnih snaga. Pazite, policajac koji treba da štiti red i mir, on puca u nenaoružanu decu koju nose badnjak. Znači, inače radi se o sinu poginulog teroriste OVK Danuša Kurtaja. Podsjetimo, Stefan, 11, i Miloš Stojanović, 21 godinu, ranjeni su danas u Gotovuši kod Štrpca. Sad, pazite, imate tu, kako se zove, evo sad ću pokušati da nađem, evo ga dečak, vidite. Dečak od 11 godina koji je ranjen u leđe, u predelu ramena. Njega je metak pogodio. Ovog starijeg dečaka, mladića, je promašio. On je pucao iz kola u pokretu. Znači, on je potpuno nasumično ispaljivao te hitce. Znači, lako se moglo desiti da taj metak koji je bio završio u ramenu, malo ispod ramena, mogao je da završi u njegovoj glavi. Znači, to je 10-15 cm razlike. I sad zamislite to, gledao sam i onaj snimak tog deteta kad su ga doveli u bolnicu, koliko jeca, koliko je on prestrašen, koliko je on... A vidite, vi živite mirno, opušteno u svojim stanovima, vi kad prošetate Beogradom, odete posle do svojih omiljenih kafića koji su verovatno dole negde u Beogradu na vodi ili u nekom drugom Vračar historika ili već gde može da se nalaze. Znači, vi odete tamo, popijete svoju kafu, ispijete svoj aperitiv, a možda i večerate i baš vas briga šta se događa na Kosovu. E pa vidite, znate, može sutra da dođe takva situacija da će nekog drugog biti baš briga što vi nemate šta da jedete u Vračar historikom. Imajte u vidu da se točak sreće okreće. Vi ste sada u poziciji da niste gladni, da vas niko ne maltretira i da sada vi isterujete nekakvu pravdu koja uopšte vama ništa nije ugroženo. Ja ne vidim stvarno šta je vama ugroženo. Radi čega vi tu dramu pravite koju pravite? Neka mi neko odgovori. Dajte mi odgovore. Znate, nisu sad tu više u pitanju ni stranke, ni glumci, ni ovi, ni oni. Ja to smatram potpuno jednim. Znači, vi činite nasilje prema ljudima kad zatvorite autoput. Nisam ja nikakav Vučićev, nemojte me zvati Vučićevim botom ili kako ćete već da me nazovete, jer to predosećam da ću videti u komentarima. Znači, molim vas, obratite pažnju na to da ja pričam ono što mi je na srcu i ne više od toga. A vidim jasno koji jaz se tu pojavljuje. Da ljudi koji ničim nisu ugroženi, ugrožavaju druge ljude. Zamislite nekog čoveka koji je sa Novog Beograda krenuo da bolesno dete odveze u Tiršovu, jer je Tiršova dežurna. I sad on mora da pređe tu gazelu ili da se sa gazele okrene, vrati nazad, da pravi krug, da ide na most u Brankovoj, pa da onda tamo kruži da bi stigao do Tiršove. Jel to nije nasilje prema tom bolesnom detetu? Šta ako to dete ne stigne živo do Tiršove ulice? Znate, razmislite malo i o tome. Kako rešavate takve stvari? Da li propuštate neka vozila? I po kom principu ih propuštate? Ja koliko vidim kada vi tamo zakrčite gazelu da nema saobraćaja. Gledam na naksi kamerama. Gledam sve vreme, jer ja sam u Novom Sadu, ja sam daleko. Ali gledam da ne prođu ni jedna kola. Nema prolaza. Bar nekih sat, dva. Posle se raziđete. Ali u tom kritičnom satu može da se desi nešto jako ružno i jako nepredviđeno. Drugo, vi blokirate prilaz ljudima koji žive s one strane Save da priđu kliničkom centru, generalno, urgentnom centru, hitnoj pomoći. Sve je to sa one strane Save, odnosno sa beogradske strane Save. Znači, koliko ja vidim, vi samo pravite probleme građanima
Znate, mislim da Vučić nije ni u jednom trenutku osetio problem što vi blokirate plato ispred Skupštine, Pašićev trg, ne znam, Gazelu i to. Ako treba, on će helikopterom da se preveze gde treba da se preveze. Znači, ne vidim da je on igde kasnio, da on igde bio nervozan zbog toga što je morao da se guzi u saobraćaju sa kolonama vozila koje stoje u mestu i tako, znate. Znači, vi pravite problem samo drugim ljudima koji možda ne razmišljaju na isti način kao vi, a vi ste ti koji se kunete u demokratiju. Vi ste ti koji se kunu da ti ljudi koji su u drugoj nekoj situaciji u odnosu na vas, koji se ne slažu sa time što vi mislite i što radite, vi njih terorišete. Ne date im pravo da imaju svoje mišljenje, kao što ni meni nećete odobriti ovo što pričam. Ali imate toliko mesta gde možete to nasilje da ispravite. Idite tamo, kad Rio Tinto već uveliko radi tamo na tom Jadaritu i uveliko je već prisutan tamo na tim lokacijama. Toliko buke oko toga je bilo i šta sad? Eto, taj Ćuta, jel se tako zove, jeli, on je tu među vama. Pa ako je on krenuo već da se bori protiv toga, pa nek ide na te lokacije, nek se tamo bori, nek povede svoje ljude tamo, nek vas pozove da svi zajedno krenete tamo. Ali pre svega, ja nikog od vas ne vidoh još, ni na administrativnoj liniji, a kamoli u Severnoj Mitrovici ili Zvečanu. Svejedno gde. Evo, ja vas molim da se organizujete, pa nek bude idući petak ili onaj drugi petak, lepo uzmete autobuse, kao što to Vučić radi. Znam, nemate toliko para, ali među vama sigurno ima ljudi koji mogu da zakupe autobus na 10, 15, 12 sati ili koliko već. Da se ode tamo, da se odstoji, odčeka, se tamo lepo izgalamite da i nosite vaš transparent protiv nasilja i da to sve vidi cela Evropa, ceo svet. Jer ovo ne vidi niko. To vaša N1 televizija prenosi, ona to sve uredno informiše one koji prate njihov program. Ja pratim čisto što volim da znam šta oni misle i šta rade. Ali pogotovo mi je nejasno, evo, jedan od vaših zahteva je ukidanje Happy televizije. Protiv toga što zahtevate za Pink, nemam ništa protiv. Znači, Pink je jedno veliko đubri, jedno veliko zlo. I to ne sad, od juče, to je tako 20 godina i više. Znači, vi se nikad niste pobunili protiv tog Pinka. E, sad vam smeta Pink. I smeta vam Happy. Happy je jedina televizija da bar nešto od istine možete da čujete. Ali vi to ne vidite. Zato što a priori odbacujete nešto što kažete ovo. Ja kad kažem, pa zašto Happy? Kaže, pa zbog realitija. Koji realiti imate sada na Happy-u? Nema ni jedan, i to već dugo vremena, jako dugo vremena. A ja redovno, recimo, gledam emisiju Posle ručka, nije svaka interesantna, ali ih ima, verujte mi, koje mnogo više istine iznesu pred ovaj narod nego što vi iznosite na svojim skupovima. To što vi iznosite, to su prazne priče. To smo hiljadu puta čuli od ljudi sa mikrofonima koji stoje na nekom platovu ispred Skupštine. Ništa vi novo ne nudite. Jovana Gregurević, koja je voditeljka te emisije Posle ručka, i gledam uglavnom emisije kad je ona voditeljka, ona jako dobro zna šta priča i jako dobro radi to što radi. I nikada ne bi saznali neke stvari, široke narodne mase ne bi saznale stvari o tajnama COVID zavere, pre svega lekarske zavere, i nikada ne bi saznali neke stvari o vakcinama, i nikada ne bi saznali neke stvari o krađi dece, i nikada ne bi saznali mnoge druge stvari. Evo, sad se priča, svaka druga, treća emisija je o Kosovu. Znate, i ona moli ljude, Srbe, da se javljaju samo ljudi sa teritorije severa Kosova. I ljudi to poštuju. I ne zauzimaju liniju oni ljudi koji ne žive tamo. Znači, ona hoće da čuje informacije iz prve ruke od ljudi koji su tamo. Znači, ja vas molim da porazmislite dobro o svemu što sam pričao. Ja nisam ničiji.
ja sam hajduk, ja sam vuk samotnjak. Znači, ja neću da se priklonim nikome, ni vama, jedino ću se prikloniti tom narodu na Kosovu i Metohiji, a tamo sam bio već, kad su bile prošle barikade. Znači, za sve vreme dok su barikade bile na severu Kosova, ja sam tamo bio prisutan, vrlo često. I ja sam tamo pomagao koliko sam mogao da pomognem u uslovima u kojima sam ja tada mogao. Verujte mi da sam skupljao pare, nisam jeo da bi skupio pare da sipam gorivo u rezervoar da možemo nas četvoro petoro da odemo kolima dole kad se dogovorimo. Nismo imali nikakvih novaca. Vi imate. Vi imate među sobom ljude koji mogu da isfinansiraju autobuse. Pa izvolite, uradite to. Idite jednom dole da vidite kako to izgleda. Da vidite kad dođe vaša žandarmerija da vas mlati. Zato što radite ono što ne biste smeli. Ovo vam dozvoljavaju. To nikog ne ugrožava. Apsolutno nikog ne ugrožava. Prema tome, uzmite se u pamet i uradite nešto zaista korisno za ovu zemlju. I zapamtite ovog dečaka. Jer ovaj dečak je prolio krv za vas. Njegova krv je dotakla svetu kosovsku zemlju. Bez obzira što se vi sad smejete, ali je to živa istina, to je nevina dečija krv. I nije on jedini dečak koji je nastradao od šiptarske ruke. Zato molim vas, porazmislite dobro o ovome što vam poručujem. Hvala vam još jednom.